Dobar dan. Danas sam dobio jedan zahtev da uradim jedan 3D model Manastir Ostrog. Taj model izgleda ovako, sa reljefima. Ja sam njega importovao u Aspire i sad ćemo da ga pripremimo za rad. Prvo što ćemo da uradimo jeste grubo podešavanje, to jest grubu obradu materijala. A zatim, odmah nakon toga, uradit ćemo i finu završnu obradu. Izabrat ćemo što se tiče glodala za duborez od 10 stepeni. Taj ćemo da ide pod uglom od 45. Calculate. I nakon toga ide završno opsecanje 3D modela. Sad kad on završi, znači ostalo nam je još to i možemo da eksportujemo G-code za CNC mašinu kako bi je pustili da radi. Dobro, i na kraju ovo što smo rekli opsecanje, to ćemo da stavimo profile to path, stavit ćemo da je 20 mm debljina materijala i glodalo naravno da je od 6 mm. Calculate, to ide outside, ovdje je sve ok. Calculate i u ovom trenutku sada možemo i da vidimo kako bi to izgledalo. Tako da ćemo ići preview all toolpaths. Ovo je gruba obrada. Nakon nje ide fina i završna i opsecanje. Ono ovdje sad izgleda malo ružno zato što nisam stavio, sam program ne prepoznaje da je to finalna obrada baš kako treba, ali ovo će izgledati lepo. Ako baš želimo da vidimo kako bi to izgledalo, možemo isto da stavimo ovako, ali u ovom slučaju da mu izaberemo, samo da vidimo gdje je ovdje ovaj ball noise za glatku obradu od 3 mm. Mada i nema potrebe, to bi izgledalo ovako. Ovako bi bio završni produkt. Ništa, pošto smo to pripremili, sad ćemo da izaberemo da save toolpath, dobro, moramo da stavimo da visible toolpath to multiply, dobro, group pišemo gdje možemo, u stvari nećemo, stavit ćemo ovako sigurnije, save, post nam je za G-code X-car u milimetrima, ovaj ovdje. Save. I to ćemo da snimimo na OneDrive, zato što mi je mnogo lakše dole preko OneDrive-a da povučem fajlove nego na USB da prebacujem. I to je to. Sada već možemo da pustimo mašinu. Evo nas u radionici. Importovali smo fajl u Mach 3 aplikaciju. Ok, tu je moj pomoćnik Loki. Startovat ćemo obradni motor. Ali pre toga da podignemo malo gore glodalo. Startujemo na 18.000 obrtaja. Glodalo je počelo da radi. I bukvalno idemo start.
mašina završava sa grubom obradom. Sljedeće što ćemo da uradimo jeste zamenit ćemo ovo glodalo sa duborezom. Mašina je upravo završila. Što se tiče grubih radova ili grube obrade, sljedeće što ćemo da uradimo jeste zamenit ćemo glodalo šesticu sa duborezom. Ovo je taj duborez. Evo, fokus. Zamenili smo glodalo sa duborezom. Sad ćemo da pustimo završni rad. Importovali smo novi G-code što se tiče tog dela. Stavit ćemo glodalo da krene. I puštamo je.
upravo završava sa finim radovima. Sada kad završi promenit ćemo godalo šesticu, da opsečemo ram i to je to. Na kraju nam ostaje samo finom šmirgom da se prešmirglaju grube ivice, ako ima nekih, da se lakira i bit će to ok.